interesantno. Desila se svađa danas između Bebice i Bojane. Gdje je Bebica onako, da kažem, nije birao riječi kada je Bojana u pitanju i rekao je ti si navikla, jedna rečenica koja je mene onako baš negdje pogodila i dotakla kada je rekao pa ti si navikla na prihvatilište i ti si samo za prihvatilište. Ma odvratan je, odvratan je. Mnogo si izbezobrazio i znaš kao gledaš ga od prošle godine i znamo svi priče što se dešavalo između realitija i znaš da je bio potrčko jednoj porodici Kulić. Mislim, glupo sad što ovo tako pričamo, znaš ono, razbesnite njegovo ponašanje i onda kao dođeš mi tu i ti sad kao nešto vređaš neku Bojanu koja devika stvarno prvo ima apsolutno loše detinjstvo i tu stvarno ne treba niko da komentariše niti da dovodi uopšte u bilo koje svađe ili rasprave ne treba da spominje to, niti kako je ona i dalje ona navikla na ovo ili na ono. On je stvarno uhvatio neki trip gadan i ne znam što će... Mislim, ona je njemu u toj svađi samo rekla da jel ti krivo možda što je Teodora Delić bila bliže sa mnom i više intimna nego što je sa tobom, pa me zbog toga mrziš, na što je on njoj krenuo da udara na jako bolne teme. I zaista ne je učesnici elite pojedinci, neću reći svi, nekada stvarno ne biraju reči kojima se obraćaju drugim ljudima i diraju tamo te neke bolne tačke, ali kako ti, Anja, gledaš na Bojanu? Pa, meni je Bojana jako gotivna devojka i s obzirom da je preživjela to što je preživjela svaka čast, pa da je ona ostala normalna u glavi, mislim da svako od nas bi imao neke posljedice, jer je ona preživjela, ja ne znam, kao horror film, kad je prepričavala svoju priču. A ovi ološi što uzimaju i vređaju devojku na kontu toga, znači, stvarno nemam riječi, bukvalno toliko me razbesni da bi ja sad ušla unutra i rekla mu svašta. Sad bi ja njega izvređala maksimalno. Ali nema veze, kako kažu, to govori o njima. Uglavnom, Bebica je postao jako odvratan i nadam se da će doći neko da ga onako malo postavi na mesto i da se zna da je on jedan običan potrčko bio Miljane Kulić. Šta misliš, kako bi sad izgledali kada bi se suočili Zola kao Zola, znamo kakav je Zola i koliko i može da se svađa i koliki kapacitet ima za te rasprave i da nekog dovede onako do ludila i novi Bebica. Ma, Zola bi ga pokosio, bre. Misliš? Ma, ja mislim da bi. Ovaj bi se tu koprcao, ali Zola, ja mislim. Ti, Marko? Ma, Bebica se samo nešto istripovao. Mislim, i ovo što je ova Teodora Delić mu dala, znaš, kao neku šansu ili šta god mu je dala, to je njeg, razumeš, znaš, kao ono, znaš, kakvu ribu ja šetam i kao kakvo ja ribi donosim da jede i da pije i da ne znam ja šta češka mi je poleđa. I mislim da stvarno Zola, bre, stvarno reality igrač, ovaj čovek koji je došao preko Miljane Kulić i sad radi neku priču totalno. Mene samo brine zašto Miljana nema više momenata i više rasprava sa njim. Miljana je preplakala danas cijeli dan, niko ne zna uopšte ne zna šta se dešava s njom. Kažu da je to zbog svađe sa Bebicom. Neko kaže što više Bebica joj ne posvećuje pažnju i što je ne gleda onako kako je gledao, nego vidi da je njegova sva pažnja otišla ka Teodori, a nju negdje opet s druge strane vređa. A opet postoji situacija da je možda samo boli to što zna koliko je ona doprinjela tome da on bude baš učesnik i zadruge i elite, naravno, a sada je ono totalno... Jer ona nije bila mirna, ako sad to gledamo. I Zola je imao svoje forice po realitiju dok je ona bila tamo. Ona tad nije bila mirna, ako se ja dobro sećam, nego je bio haos, razumeš, vatra, gori, sve. Ovo je nešto čudno i vrlo čudno, ali svakako mislim da će Bebica na kraju sezone biti najomrženiji lik, jer stvarno, znaš, kao ne možeš brati ti koji... Kao iz Bebice pretvorit će se u Beburi. Eto, mislim, ti si prvi koji svoje dece ne vodi računa i stvarno nemaš nikakva prava da pričaš o bilo kome, bilo šta, jer nije lepo. Anja, došli smo do kraja emisije. Planovi za budućnost, ulazak u elitu? Za sad ne. Ti, Marko. Ne, ti ostaješ u kuriru. Poslao mi skoro drug poruku, ma sve mi nešto mi reže, gledam i molim te. A mogao bi ti malo, čekaj, još malo. Jedna se ne bi snašao.